Poštovana publiko, dragi gosti, poštovaoci umetnosti, želim da vas pozdravim u ime galerije, da pozdravim našu večerašnju umetnicu Draganu Branković, koja se po treći put, koliko ja znam, predstavlja našoj publici. Inače imala veliki broj izložbi, da kažem da je stigla i do Berlina, da je jedna zaista zanimljiva ličnost, završila je naravno Likovnu akademiju u Novom Sadu, imala je veliki broj specijalizacija i nagradu koju je dobila 2006. godine, tim povodom je izlagala ovde u našoj galeriji. Ovog puta se predstavlja sa nečim novim, drugačijim. Mislim da je upravo onako kako izgleda, tako i njeno stvaralaštvo. Ja mislim da je, osim što će predstavljati svima zadovoljstvo ovih dana, zaista izložba uspešna, a mogu da kažem da je ona jedna svestrana ličnost, da pored toga što se bavi umetnošću, ona vrlo uspešno se bavi i muzikom.